Dragana, evo nas po treći put ovde na trgu da podržimo Aleksin zakon još jednom. Bile su dve uspešne akcije do sada, ovo je treća, ali ovaj dan je još po nečemu jako poseban i važan kada je u pitanju Aleksin zakon. Reci nam o čemu se radi. Ovaj dan je važan po tome što bi danas Aleksa slavio svoj rođendan. Danas smo pod treća nedelja za redom i u Pirotu, a ove nedelje su nam se pridružili još neki gradovi, od tih gradova je Niš. Mi smo opet ovde da animiramo ljude, da pozovemo ljude na odgovornost prema svojoj deci, prema društvu. I tako očekujemo da nam se Piroćanci pridruže i da podržimo Aleksin zakon i da se već jednom stane na put vršnjačkom nasilju i da ovo bude poslednji zakon koji će da se zove po imenu neke devojčice ili dečaka. Koji dožive vršnjačko nasilje? Da. Reci mi još nešto, ima li kakvih pomaka? S obzirom da pratite stalno i dokle je stiglo sa usvajanjem zakona, to smo rekli i prošlog puta, znači tu sad treba Skupština da usvojite neke stvari, kod ministarstva je prošlo. Recimo, ima li kakvih pomaka po tom pitanju? Pa za sad još uvek ne. Nadam se da ove akcije i ovi protesti da doprinesu da se što pre usvoji zakon. Zakon je za sad u ministarstvu, čeka se odluka ministarstva i nadamo se da će to biti što pre. Ali mi smo tu sa ciljem da podržimo i da negde apelujemo na to. Veliko hvala. Hvala i vama.